Baki, še, pozdravio ti Lale i šalje ti ovu lovu. Nemoj da pričaš. Samo ovoliko. Evo te novice pogledaj u džepu da ne mečeš neku lovu. Pa šta pa da je, a? Ej, sad čekaj me dole da popijem piće kod Siniša, odmah dolazim. Lale Kibla, je li to onaj Lale Kibla, bre? Lale Kibla, bre, ortak moj. Boga mi. Jeli, care, koliko tu ima kerma? Pa 1300 marona. Opa! Tu mi ostao mi kratak 200, ali jebi ga, dobro i ovo. Još 200? Pa ljudi, ja ne mogu da verujem da uopšte neko danas vraća lovu. Pa jest. Pa danas vraća, znaš kad je pozajmio. Koliko ti duguje već? Pa sad mi više ne duguje, doduše malo ostao kratak, pa godinu dana je. Već sam i zaboravio na tu lovu, malte ne sam otpisao i njega i lovu. Pa dobro, bara ti vratio sam. Barem nešto. Pa nego šta? Čekaj čoveče, ja ne mogu da verujem, je li to Lale Kibla, onaj stari Lale koga mi nismo videli brat bratu godinu dana ako ne i više? Pa toliko sine ima. Baš malo. Neću, ne mogu da gledam sad pijemo. Lale Kibla sine napravio za tih godinu dana takav biznis. Jo, sva sam se naježila? Ma, da šta je napravio? Somina, koji Somčina. Jo, Lale. Somina. E sine, ta Somina je uradio stvar kako niko se ne bi setio. Šta je? Za to vreme, pomoću tog biznisa da je on otkupio stan na Zvezdari. Sad još kaže da 200 kvadrata. Ej, ne znam koliko kvadrata, otkupio stan na Zvezdari, kupio novu makinu, kolica nova, samo onako. I još plus čamac jedan u pripremi ka Parisu da se vozi kada... Čekaj, mi pričamo o istom Laletu Kibla ili me uši varaju? Lale Kibla. Ujak u Americi, šta je? I to sve pomoću bicikla, evo. Sad, pomoću bicikla. Kako bicikla? Kako bicikla sad? On je, sine, 3-4 puta nedeljno, šta iz Mađarske, šta iz Bugarske, šta iz Rumunije, prelazio granicu. Biciklom, nekad 2 kese peska, nekad torba peska, nekad džakče peska, nekad 2 džakčeta peska, stalno prevozio pesak. Ništa ne razumijem. Pa da je prevozio zejtin i... Pošto je pesak. Ne, sima, nema, nije fora u pesku, sine, nije fora u pesku. Ima na granici bilo sumnjivo carinici, dajte šta imate, prijavite, kaže, biga imam. Evo ovaj pesak, prenosim, treba mi malo, to mi je pesak, onako malo, ne, poslije 4. puta, krenu onaj, da sumnjaju jebote, šalju pesak na analizu, u Bukureštu slali. I šta su našli u tom pesku? Pa šta su našli u pesku, mačiće na pišotine, ništa nisu našli. Logično, što je drugo. Posle 7. 8. puta, krenu da mu rasklapaju bicikle, 7 puta su mu jebote rasklapali bicikle. 7 puta, da je. Sumnjali su da nije nešto, znaš, u cevkama, u gumama, ovo ono, pedalama. Pa dobro bre, Pa šta je bilo? Pa nađo se nešto bre. Jok, ništa nisu našli. Kako jok? A znaš u čemu je fora, sine? Čemu je? Ajde više. On je, sine, 3-4 puta sedmično, puta 52 nedelje. Iz inostranstva svaki put dovozio novi bicikl i utapo ga 3 puta skuplje ovde, evo.